Ovaj plamen će gori 24 sata. Nadam se da će se razgoreti i među ljudima i da ćemo biti uporni u zahtevu da se obezbede uslovi. Da se bezbedno šeta kejom obalom Niša. Zašto ograda ne bi bila dovod? Zašto na mostu ne bi bili zvučni ili svetlosni signali kada kreće ova Neman u našu Nišu? Zašto se ne bi poštovao režim života? Zašto se ne bi poštovao režim rada? Zašto nam ne bi javljali da mediji objavljuju da će danas hidroelektrana Pirot raditi u vremenu od do? Da li je to teško da se uradi i zašto svi ćute? Zašto svi ćute? Da li će danas neko doći ovde ili ne? Ja zaista ne znam i za mene to nije bitno. Evo, pogledajte. Evo, samo ovo pogledajte. Pogledajte ovaj vlažni deo dokle. Evo, dotle je bila voda kada se devojčica udavila. To je opasna voda. Ljudi prolaze gore, ne znam kako da ih tumačim, ali svako nosi svoje osjećanja, svoje raspoloženje i svoj odnos prema životu. Obećao sam i evo me ovdje.